Ćao svima, danas pravimo jedan hronoručak. U pitanju je hrono mućkalica sa povrćem i piletinom. Ono što ja imam na stolu to je jedna glavica crvenog luka sitno iseckana. Ja sam uzela trikomov proizvod Hrono Mix sa pečurkama, s obzirom da sad baš i nije zimski period, sezone povrća, tako da sam morala da uzmem na ovaj način. Ono što ima ovde, tu su pečurke, malo ima i paprike, ima i karfiola, tako da je jedna fina mešavina onoga svega što bi zapravo predstavljalo jedan bogat izvor vlakana, odnosno bogat izvor proteina. Imamo ovde peršunu listu začina, himalajska so pola kašikice, znači možete himalajsku ili kalijumovu so. Takođe nam treba začin C, znači vrlo malo prstohvat i otprilike imam negde oko 300 grama iseckane piletine na ove kockice. Tako da možemo sada početi to da pravimo. Ja sam na vrelu ringlu stavila šerpicu sa 2 decilitra vode. Znači dinstamo sve na vodi, to je najbitnije kod hrono ishrane. I ubacit ću jednu glavicu crvenog luka koju ćemo da izdinstamo na vodi. Otprilike negde oko 5 minuta. Sada kada se luk lagano izdinstao, ubacimo i piletinu koju krčkamo nekih 6-7 minuta i nakon toga ubacimo i ostale sastojke. Fino se iskrčkala piletina sa lukom i možemo da ubacimo i ovo povrće. Već ćemo samo ovako lagano malo da promešamo da se otkravi i smekša i u to ćemo da dodamo negde oko pola litra vode i nakon toga dodajemo začine. Dodajemo vodu. Ja volim da je meni malo ovako gušće. Znači ako želite da bude čorbastije, slobodno ubacite još vode, pošto će ona vremenom da ispari. Znači otprilike računajte da trebate da imate u šerpici oko 700 ml vode, kad ta čorba bude gotova. Sad možemo da ubacimo i ostale začine. Znači ubacujem so, malo peršunovog lista, možete i sveži peršun, ali može i suvi, kao i bio začin. Evo, toliko. Sve to lagano promešamo i sačekamo otprilike nekih, pa recimo 20 minuta da se iskrčka i to je to što se tiče ovog jela.